Deca iz najbližih vrtića centru grada došla su ispred gradske kuće kako bi na Trgu slobode crtali i družili se sa njihovim vršnjacima. Na ovakav način obeležen je Svetski dan deteta. Mi iz predškolske ustanove naravno se trudimo zajedno sa lokalnom samoupravom da obezbedimo što je moguće bolje uslove za uopšte boravak naše dece u vrtićima i naravno njihovu bezbednost. Trudimo se svake godine da to unapredimo i ja se nadam da ćemo da će svaka godina biti uspešnija i što se tiče vaspitno-obrazovnog rada u predškolskoj ustanovi i što se tiče objekata koje poseduje predškolska ustanova. Vidimo decu koja, to da kažemo, crtaju neke svoje želje njihove i ja se nadam da će im se te želje ispuniti. Vaspitačice su došle sa svojim grupama kako bi učestvovali u današnjoj manifestaciji. Vetrovito vreme nije pokvarilo raspoloženje i osmehe na licima dece. Uvek se odazivamo ovoj manifestaciji sličnim povodom. U mojoj grupi ima 28 dece, a inače vrtić Maslačak ima 6 vaspitnih grupa. Dežuran je tokom leta i tokom zime. Uvek vrlo rado učestvuju i uvek se i mi vaspitači potrudimo da ih dovedemo na ovakve i slične manifestacije. Oko 2.500 dece pohađa predškolsku ustanovu u 19 vrtića. Mališani su na Trgu slobode imali priliku da crtaju ono što su zamislili i ono što žele da dobiju. Ja sam crtao balerinu. A kakve ti imaš sve želje? Da dobijem trofej prvaka. A kakvog prvaka? Svetskog prvaka. Da li voliš da ideš u vrtić, da li voliš ovako da izađeš napolje? Volim i nacrtao sam ovako, nacrtao sam ja treniram plivanje i nacrtao sam sebe kako treniram. Kaži mi da li ti voliš da ideš u vrtić? Da. A kaži mi ovako, kakve su neke tvoje želje, šta bi ti volela da eventualno dobiješ ili da ti poklone? Sirenu. Pa volim da se igram, nacrtao sam prirodu. Šta bi volio da dobiješ kao poklon za eventualno novu godinu? Vuse kucu. Volim da crtam. Kao šta, na primjer? Pa, na primjer, volim da crtam porodicu. Odlično. A kaži mi, šta je to što bi ti eventualno volio da dobiješ? Pa, ne znam, bilo šta. A da li ti veruješ u Deda Mraza? Pa, da. Jel te posećaju svake godine? Da. Gradonačelnik Zrenjanina pridružio se današnjoj manifestaciji i zajedno s najmlađima proveo određeno vreme. Briga o deci je najbitnija. Ipak, oni predstavljaju budućnost grada Zrenjanina i kompletnog društva.